Gagi Djogani je nakon izlaska iz realitija rešio da se izoluje od svih i adaptira na novu okolinu. Kako je nedavno sa ćerkom Lunom Djogani i njenim dečkom bio na piću, denser je otkrio o čemu su pričali. Skroz opušteno smo pričali, dovoljno je bilo da se vidimo i da popijemo piće. Razgovarali smo o tome gde će na odmor, to je bila tema. Videli smo se na pola sata, nismo pričali o Anabeli, samo o našim planovima, istakao je Djogani. A na pitanje da li je mlađu ćerku Ninu ispratio kako dolikuje na odmor sa majkom Anabelom i Andrejem, odgovorio je: "Nemam ja šta da pratim, Nina mi je rekla da idu na put i to je to. Koga da pratim? Bila je kod mene u Zemunu, pozdravili smo se, ja sam je ispratio do kuće i to je to", poručuje denser, a onda progovorio o trenutnom odnosu sa Atijasom i bivšom ženom. "Naravno, sve je u redu između Andreja i mene. Ništa nije uticalo na naš odnos. Samo nije kao što je bilo ranije, ali imamo kontakt, sve je normalno. Ne bih sada da zalazim u neke detalje. Sa Anabelom nemam nikakav kontakt, nismo se čuli posle zadruge. Za sada je tako, a šta će biti u nekoj budućnosti, ne znam. Ja sam uvek bio za to da pružim ruku i da se porazgovara i da spustim loptu, kao što sam i u zadruzi spuštao loptu. Tako da ona uvek može da mi se obrati, prvenstveno zbog dece", rekao je Gagija na pitanje da li zna nešto novo o Anabelinom odnosu sa Lunom i da li su njih dve konačno sve nesuglasice ostavile iza sebe. Rekao je: "Ne znam, pitajte Lunu i Anabelu zašto nemaju kontakt. Ja sa Lunom ne pričam o njenoj majci", rekao nam je Gagija.